onda kod vas, vas smo ostavili za povrat. Ali, je, pa lepo smo razgovarali, lepo smo se rastali dogovorili. I naš cilj i plan za ovu godinu upravo dobiti pitanje, pitanje nacionalno, nacionalno pitanje broj 1, pozitivnu, pozitivnu sliku i pozitivnu. Ja u principu treba da tražim saglasnost ministarstva za... Ali evo, ovo je još neki problem, ne? Još se desilo, nije? Znači, potrebno je prethodna saglasnost ministarstva. Pošto je porodična pravna zaštita kod nas i pošto je socijalna, da su je ranije instrukcije da znamo. Da, da, mi smo skoro imali ono kako je to ovo aktivnosti. To je bilo ranije. Ne trešite više od njih. Mi smo vam sad adresu. Ja sam uvijek informacije iz prve ruke. Snimit ćemo vas, pa evo smo to bilo rekli. Smo sad stari, volim te procedure. Koja je bila situacija sa instrukcijom? Mi nemamo problem te vrste, dobijemo uvek što bilo. Mi smo donali drugačiju instrukciju da naravno sve što je pozitivno da izjavu da može da učestvuje u medijskim aktivnostima, a ako su u pitanju osjetljivi porodično pravni da i kad treba oni da se oglase, onda mi im pomognemo da se pravi na kaj osjetljiva je materija.